Poštovani sugrađani, da razumemo da je moć u našim rukama, ovaj grad može postati grad po meri čoveka. Imam plan, imam ponudu za vas koja će vratiti dostojanstvo svima nama. Naš program sadrži 5 ključnih tačaka. Prva, transparentno vođenje uprave i trošenje novca svih nas. Druga, grad prema potrebama mladih i porodice. Treća, savezništvo i razgovor sa svim organizacijama i institucijama koje mogu uticati na kvalitet života ljudi. 4, povećanje obima socijalne zaštite i pomoć najosetljivijim grupama ljudi. 5, podsticaj razvijanju malih, mikro i srednjih preduzeća. Naš plan zasniva se na sistemu malih pobeda. Male pobede pre svega znače osluškivati i biti konstantno usmeren na ljude i njihove potrebe. Svaka nedelja šansa je da se reši jedan mali problem. Iz dana u dan živjet ćemo zadovoljnije. Vratit ćemo fokus na ljude tako da umesto besmislenih projekata dobiju ono što im je prioritetnije. Na nivou mesne zajednice građani će sami odlučivati na šta će biti potrošen novac iz budžeta koji punimo svi mi. Ovaj program može postati i naša stvarnost. Zato je potrebno da u ovom času, na ovim izborima, kažemo da to i želimo. Tražim vašu podršku da Zaječar pretvorimo u grad poštenih, odgovornih i slobodnih ljudi. Tražim vašu podršku jer znam da zajedno možemo bolje.